da se pazi na politiku i na to šta politika gura i kako funkcioniše. Ja sam se i razišao sa Srđanom Šaperom i izašao sam iz McCaina 2010. godine kada sam shvatio i njemu to rekao i on je to odmah na prvu loptu takođe shvatio i razumeo da tadašnja njegova bliskost sa Boricom Tadićem nama u PR biznisu škodi. Za razliku od medija, buying biznisa, marketinjskih biznisa, koja je u tom trenutku i tom vremenima bila korisna, verovatno, da se veliki poslovi završavaju. Ali nama u PR biznisu, gde vi morate da budete otvoreni ka javnosti, gde morate stalno da komunicirate sa medijima, gde ste stalno izloženi tom dvosmernom odnosu sa medijima koji uvek mogu da vas pitaju i da o vama komentarišu